Pozdrav društvo, dobrodošli na SZ Mobile. Danas radimo nešto što još uvek niko nije uradio u regionu. Na stolu nam je Samsung A57. Dok svi čekaju da se zvanično pojavi 10. aprila, ja sam obezbedio ovaj telefon za unboxing pre svih ostalih. Ali znate kako ide to kod mene. Nije samo kako je lep i tanak, već dajem neki osvrt sa serviserske strane i kako će ovaj telefon delovati za servis i održavanje. Svakako ćemo proveriti ovu tankoću od 6,9 mm i ovu njegovu smanjenu težinu od 170 grama. Dakle, pre svih u Srbiji, ekskluzivni unboxing i prvi utisci iz ruke. Da ne dužimo puno, prelazimo na radni sto da opakujemo ovu A57. 57 je spremna za unboxing. Tu nam je i mikrometar da proverimo debljinu, a tu nam je i vagica da proverimo težinu. Malo pre sam pogrešio, rekao sam 170 grama, nije 170, nego 179 grama. Otvaramo kutiju i evo nam A57 u Aweson Navy boji. Deluje zaista vrlo lepo. U ostatku kutije nemamo ništa, naravno. Ovde je samo USB kabel i to je to. Idemo da odlepimo ovu foliju sa ekrana. Ovako na prvu kada uzmete telefon u ruku, deluje zaista luksuzno i uopšte ne liči na onu A56 seriju jer je dosta tanak. Idemo odmah da proverimo tu debljinu, da vidimo šta kaže, koliko je ovaj uređaj debeo. Moramo samo malo lepše da postavimo ovaj mikrometar. Kod mene kaže 6,7 mm, a u specifikacijama kaže 6,9. Dobro, to je tu otprilike, možda ja ovo nisam lepo postavio. Tu je i vagica da proverimo ovu težinu. Da vidimo kolika je težina, nećemo moći ovako, morat ćemo ovako. 178,8 grama. Prosto neverovatno da se slaže u gram sa težinom proizvođača. Prelazimo na prvo aktiviranje uređaja. Tu je i donor podataka, mučeni S23. Na svaki telefon koji sam testirao, sa njega sam prebacao podatke na novi telefon. U principu, kao što sam rekao, telefon deluje zaista luksuzno i ne deluje kao A serija. Zbog ove tankoće, aluminijumskog frejma, staklo napred i pozadi Gorilla Glass Victus daje ovom telefonu premium doživljaj držanja u ruci. Početni ekran One UI 8.5, idemo na brzinu da prebacimo podatke i da aktiviramo telefon. Ovo je vrlo jednostavan proces, stavite jedan telefon do drugoga i samo pokrenete početna podešavanja. Izabrat ćemo srpski jezik. U ovom trenutku uređaji su se prepoznali. Sa starog telefona dajemo dozvolu za novi telefon i ovde sada moramo da skeniramo QR kod. Kada to uradimo, moramo da nacrtamo obrazac na novom telefonu. U ovom trenutku je preuzeo sve naloge sa starog telefona i prebacio na novi, što je vrlo korisno jer ne morate da kucate šifre. Sledeći korak je Smart Switch i ovde vidimo ovu novu animaciju ekrana za Smart Switch. Moramo da damo sve dozvole i sada će telefoni opet prepoznati jedan drugog i ponudi vam opcije prebacivanja podataka. Ja uvek biram preko kabla jer imam Thunderbolt 4 kabel koji ima mnogo brži prenos nego ovi standardni kablovi iz kutije. Dovoljno je samo da ih povežemo i oni će odraditi sve sami. U ovom trenutku pita nas šta hoćemo da prebacimo. Vi možete naravno kliknuti na sve. Ja idem na prilagodi jer mi slike i video zapisi sa S23 ne trebaju na novom A57. Idemo dalje. Telefon je spreman za prvo korišćenje i testiranje. Prvi utisci sa A57 su zaista pozitivni, pre svega zbog ovog tankog dizajna i njegove težine. Kvalitet izrade je neupitan jer je na poleđini i napred Gorilla Glass Victus plus zaštita, dok je u sredini aluminijumom. Sa ovakvom poleđinom koja je preslikana sa S modela, oni koji se manje poznaju u tematiku mobilnih telefona, vrlo verovatno će ga pomešati sa S serijom, konkretno sa S26 plus modelom. Ovako na prvu, dok sam prebacao podatke i dok sam koristio telefon, zaista deluje brz i fluidan i izgleda da je ovaj Exynos 1680 koji je izrađen u 4 nanometra
zaista dobro radi i da je lepo uparen sa Androidom 16 i One UI-om 8.5 koji dolazi na ovom telefonu iz kutije. Malo je glupo što korisnici A57 dobijaju pre One UI 8.5 od korisnika koji imaju S25 seriju. Jedina mana kod svih telefona koji imaju optički otisak prsta je malo niža pozicija, tako da ako ste prešli sa neke S serije koja ima malo više otisak prsta i bolje ergonomski pozicioniran od ovog optičkog na A seriji. Još jedna sitna zamerka je ova poleđina koja je mamac za otiske prstiju. Ovdje ćemo stati sa predstavljanjem A57 jer moramo nešto da ostavimo i za glavnu recenziju. Ako vam je ovaj video bio simpatičan, znate šta vam je činiti. Like, share and subscribe jer ćete tako pomoći u radu i razvoju kanala. Hvala vam na gledanju i pozdrav do recenzije Samsunga A57. Ćao!